Kako je Milovan Đilas opisao Dražu Mihajlovića? Šefovi bezbednosti su dobro izučili Mihajlovića. Prema onome što sam čuo, a kasnije i čitao o Draži, on je bio hrabar, ali do zla boga kolebljiv u odlučivanju i gledanjima. Nije imao nikakvog dara sem kao obaveštajac. Mada su se kod njega i oko njega javljale tendencije ka vojnom autoritarizmu, on je više bio sklon buržoaskom liberalizmu nego diktaturi. Njegova odanost kralju i monarhiji je više poticala iz njegove vernosti, zakletvi i tradiciji, nego iz izgrađene političke i filozofske doktrine. Za Dražu je srpski narod bio neizmenjivo religiozan i rodoljubiv, dobroćudno odan kralju i malom posedu. Tradicionalan, ne kadar da shvati burna vremena, a nekmoli da krmani u njima. Ni inače on nije imao čvrstih i jasnih ideja. Čak je i njegovo jugoslovenstvo nedosledno i promenljivo, ali ne samo zbog njegovog velikog srpstva, nego i zbog njegove kolerljivosti. Draža nije važio ni za surovog, ni za fanatičnog.